NATO stratezi procenjuju da je ruski lider potpuno odlučan da Srbiju zaštiti od bilo kakve spoljne pretnje. Politika uslovljavanja sve će manje prolaziti u Beogradu, kaže se u izveštaju Velike zapadne ambasade. Odluka predsjednika Ruske federacije Vladimira Vladimiroviča Putina da u Beograd na zajedničku vojnu vežbu pošalje svoj najmoćniji raketni sistem S-400 i da Srbiji po ceni znatno nižoj od tržišne isporuči Pancir S, definitivno dokazuje spremnost Kremlja da beskompromisno brani svog posljednjeg najvažnijeg evropskog saveznika. Ova ocena navodi se u izveštaju NATO obaveštajaca i analitičara koji su proteklog vikenda dostavljeni ambasadama zapadnih zemalja u Beogradu. U njima piše da je Putin celom svetu pokazao da u svakom trenutku u Srbiju može da prebaci jednu ili dve divizije S-400, a da NATO to nikako ne može da spreči. Srpski novinari imali su uvid u zaključak poverljivog dokumenta jedne zapadne ambasade u kome se analizira združena vežba Vojske Srbije i vazdušno-kosmičkih snaga Rusije Slovenski štit 2019. U noći između srede i četvrtka videli smo da je S-400 prvi put razmešten van granica Rusije i Belorusije. Nijedna obaveštajna agencija zemalja članica NATO o tome nije imala nikakve podatke. To pokazuje da su zapadne pozicije na Zapadnom Balkanu vrlo tanke i ranjive. S-400 je najsavremeniji raketni sistem koji radarski pokriva teritoriju od 600 km, a može da gađa ciljeve na čak 400 km. To je oružje koje dugoročno bitno menja odnose snaga. Navodi se u ovom dokumentu i apeluje na pojačanu diplomatsku i obaveštajnu aktivnost kako bi se Srbija otrgla iz zagrljaja Moskve. Ovo je do sada najjasnija i najkonkretnija Putinova podrška Srbima da može Srbiju u slučaju bilo kakvih pretnji spolja sa svim raspoloživim kapacitetima braniti. Notira se da se zemlja nalazi u prelomnom trenutku rešavanja kosovskog problema i da ovaj gest ruskog lidera bitno komplikuje pozicije Zapada jer Srbija postaje otpornija na bilo kakve ucene ili pritiske. To će u mnogome otežati pokušaj da se Beograd privoli da pristane na rešenje koje stiže iz Brisela i Vašingtona, prenosi izvor iz diplomatskih krugova. Zvanično, NATO je javno saopštio da poštuje suvereno pravo Srbije da bira sa kim će da organizuje vojne vežbe i da je to stvar samo Srbije i samo Rusije. Sa druge strane, ruski vojni komentator Viktor Litovkin ocenio je za državnu rusku agenciju TASS da dolazak sistema S-400 i Pancira S pokazuje spremnost Moskve da u svakom trenutku Srbiji pošalje neophodno naoružanje na Zapadni Balkan. Nećemo nagađati da li će Srbija kupiti sistem S-400 ili ne, ali ne treba gubiti iz vida da Moskva u svakom trenutku može da prebaci Beogradu jednu ili dve divizije S-400. Logično je da isporuka S-400 treba da ide u kompletu sa sistemom Pancir S. Čini se da postavljanje sistema S-400 Pancir, Neva i Kup u centru Balkana u vazdušnom prostoru zemlje okružene članicama NATO svedoči upravo o prijateljskim odnosima dve zemlje, napominje Litovkin. Komentarišući sve ovo, profesor dr. Mitar Kovač, direktor Evroazijskog bezbednosnog foruma, kaže za Informer da je Rusija slanjem svog najboljeg sistema u Srbiju pokazala da je spremna da odbrani našu zemlju. Slanjem S-400 i Pancira Moskva je poručila Srbiji da neće nikome dozvoliti da se poigrava sa njenom slobodom i da je prošlo vreme kada su nam neke zapadne zemlje pretile i ucenjivale nas da ispunimo njihove ciljeve na Kosovu. Rusija je svima stavila do znanja da neće nikome dozvoliti da menja volju njenih građana i granice Srbije mimo političkih dogovora. Imamo političku i bezbednosnu slobodu da radimo u svom interesu i veoma čvrste garancije Moskve da nećemo biti ostavljeni na cedilu, ističe Kovač.